Dobro došli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal kočnih priča za ljubitelje grozota. Ovaj konac treba da me podsjeti da vam nešto ispričam. Ali ne mogu da se setim šta. Tankonogi, zaboravio si da se obučeš. Znam! Treba da vam ispričam priču o zaboravnom sanjaru. Zove se glava u oblacima. Sada mogu da ga skinem. Da, podsjetio me je da treba da vratim prst na mesto. Glava u oblacima. Jednom davno živeo je dečak koji je lutao naokolo sa glavom u oblacima. Njegovi roditelji su ga nazvali mozak leptira, ali mi ćemo ga zvati Brian. Brian je bio sklon nezgodama i mogao je da izgubi bilo šta. O, gde su nestali? Jednog jutra za doručkom majka mu je rekla: Brajane, ko se sinoć poslednji okupao? Podsjeti me, kupanje je ono sa staklom, zar ne? Ne, to je pranje prozora. Sećaš li se poplave u hodniku? Sećam se vlažnih stopala. Koncentriši se, Brajane. Jednog dana ćeš izgubiti glavu, a nećeš ni primetiti. Ostavio si slavine odvrnute, objasnio je otac. Je li to poznato? Koliko slojeva keksa je potrebno za kornet? Zašto? Ako je magični ćilim napravljen od korneta, koliko puta može da obleti zemlju pre nego što se izmrvi? Vreme je za školu. Da li to znači da ja idem? Naravno. Trebam sam. Povika Brian. Ali nije obukao pantalone. Kasnije, na povratku kući, glava mu je bila puna rezultata trke puževa, pa je skrenuo desno umjesto levo. A kada je stao? Kada je stao, shvatio je da se izgubio. Dve crvene ptice su letele iznad njega. Brian je zatvorio oči i zamislio da može da leti. Oblaci su leteli pored njegovog lica, dok je leteo niz brdo. Kad ga je na jednom jeziv nalet vetra zaustavio u mestu i gurnuo nazad niz padinu. Pokušao je da ustane, ali vetar ga je oborio s boka. Uz rezak zvuk, Brajanova glava je otpala i vetar ju je oduvao ka šumi. Jadni Brajan! Mogao je da osjeti svoja stopala na zemlji i znao je gde mu je telo, ali njegove oči i uši su se kovetlale među oblacima. Video je svoje obezglavljeno telo kako stoji na vrhu brda. A zatim je nestalo. Brian je izgubio glavu. Majka mu je rekla da hoće. Da je posle škole otišao pravo kući, to se ne bi desilo. Ovamo, vikala su Brianova usta, ali Brianovo telo nije imalo uši da čuje. Teturalo se niz brdo, zamahujući velikim štapom. Brianove oči su vidjele šta će se desiti. Pađi! Vikala su Brianova usta. Brianov nos je dobio udarac. Na sreću, Brianovo telo je osjećalo bol, pa se sagnulo da uzme svoju glavu. Brianova usta su rekla Brianovim rukama: Sada stavite glavu na mesto, pa možemo da idemo kući. Ali Brianova glava nije htjela da se zalepi za Brianov vrat. Potrebna nam je pomoć, rekoše Brianova usta. Brianovo telo je otišlo do grada. Brianove oči ugledaše mesto koje se zvalo radionica za tela. Popravljamo tela po razumnoj ceni. Šta se desilo tebi, momče? Upita mehaničar. Izgubio sam glavu, rekoše Brianova usta. Sada me bole ruke. Da pogledam. Stani, pozdiće mi. Izvini. Možeš li da me zašiješ? Mogu da pokušam, ali unutra nešto nije u redu. Mogu li ja pogledam? O, zaboga. Tako nešto nikada nisam video. Šta? Tvoja glava je puna oblaka. Pogledaj.
Moji roditelji nisu u pravu. Ne hodam okolo sa glavom u oblacima. Hodam okolo sa oblacima u glavi. Da li to znači da nema mozak? Teško je reći. A jesi li zaboravan? Brian je zaboravio da se nalazi na pultu, pa je klimnuo glavu. Da! Očistit ću glavu, zalepit ću dno i dobit ćeš je za sat vremena. Nemoj nipošto da izgubiš ovu karticu. Tu piše koja glava je tvoja. A srebrni ključ? Otvara jednu specijalnu kutiju. Posle operacije vađenja oblaka uvek postoji opasnost od naoblačenja. Glava mora biti obmotana pamukom, zatvorena u metalnu kutiju koja će štititi od kumulusa i mora biti u mraku dok se oči ne otvore. Sve dotle dok se oči ne otvore. A tako otključaš kutiju pre nego što se oči otvore? Umrećeš. Ako izgubiš ključ, tvoja glava će zauvijek biti zaključena u kutiji. Sačekaj napolju. Ume li tvoje telo da izađe bez glave? Naravno da može. Odgovoriše Brianovo usta dok su Brianove oči posmatrale kako Brianovo telo udara u zid. Operacija je uspela. Oblaci su oduvani i ispod se ukazao mali mozak. Mehaničar je od Briana zatražio karticu. Kakvu karticu? Upita Brian prigušenim glasom. Njegova glava je bila spakovana u kutiju. Karticu na kojoj piše koja je tvoja glava. Zar me ne prepoznaješ? Ja sam dečak bez glave. Bio sam ovdje pre 5 minuta. Kako da te prepoznam kada nemaš glavu? Ali kod tebe je. Otvori kutiju. Pogledaj moja usta. To ja govorim. Rekoh ti da niko ne može da otvori kutiju dok se oči ne otvore. Iz kutije se začulo jecanje. Dobro, reče mehaničar. Ali samo sada. Možeš da je odneseš kući. Kada je Brian stigao kući, njegovi roditelji su prasnuli u smeh. Dobar trik. Jesi li sakrio glavu u kragnu košulje? Ne, izgubio sam je. Izgubio? Uvijek si mi govorila da ću izgubiti ako se ne koncentrišem. To je bila šala, Brajane. Gdje ti je glava? U kutiji. Izvadi je pa ćemo pričati. Ne mogu. Mehaničar je rekao treba da čekam sve dok... Kada su se njegove oči otvorile, trepavice su se podigle u svetu pamuka. Pamuk je izgledao kao oblaci. Zašto ne otvoriš kutiju? Upita mama. Ne mogu, odgovori Brian. Izgubio sam ključ. To znači da je njegova glava zauvek ostala u oblacima. Da je Brianova glava bila dobro pričvršćena, nikada je ne bi izgubio. Zato ja jednom nedeljno proveravam da li mi je glava dobro pričvršćena. O, pogledajte! Pogledajte! Mogla je da se desi nezgoda! U pomoć! Tankonogi! Zalepio sam se za plafon!